iako znaju da dolazimo, zvezde nikada ne znaju odakle ćemo da se pojavimo. Dižemo adrenalin pred intervju. Ja sam još uvijek na Kubi i evo, došli ste na kafu. Došli smo na čašicu razgovora. Prijalo bi nam, a Jeleni je izgleda prijao odlazak na Kubu. To je stvarno divna stvar da dvoje ljudi odvoji vreme samo za sebe i na godišnjem nivou to nije ništa, ne oseti se. Dali su sebi malo oduška i uživali na prelepim plažama u kupanju i suncu, a ćerkica Nina je bila sve vreme sa njima putem telefona. Nina je bila kod mojih malo u Kragujevcu, zatim kod Ivanovih, tako da ona je zaista bila srećna. Svakog dana smo bili sa njom na Skype-u. Pre Kube bili su na mini turneji po Kanadi. Ivan i Jelena zajedno. Nismo mi mnogo dugo bili, svega 10 dana, ali smo spojili lepo i korisno, zato što smo preletali okean zbog Kanade i zbog Toronta gde smo imali koncert. I onda, pošto smo već tamo, onda smo se spustili na nekoliko dana na Kubu i, kako da kažem, to je stvarno svako ko može, treba da vidi. Spojili su lepo i korisno. Red odmora, red nastupa. Ali ovo je zaista jedna specijalna prilika bila zato što se mi trudimo da ne nastupamo zajedno, jer svako ima svoju karijeru i to nam je neki zajednički stav. Ali ovoga puta smo morali zbog naših prijatelja iz Akademije Srpske narodne igre, gde sam ja već gostovala pre 5 godina. U Kanadi je igrala, a da li je na Kubi tverkovala? Pa moram da kažem da sam probala, ali to zaista nije za javnost. Mi Jelenu dobro poznajemo i znamo da je uvek spremna za šalu, ali kada se kamera uključi, situacija se promeni. Mene uspava. Valjda to neko vaspitanje, ono, da je kamera nešto što je ozbiljno, a privatni život nešto potpuno drugo. Tako da uvek postoji doza ozbiljnosti kada je kamera uključena, to prosto ne mogu da promenim. E, ništa, onda gasimo kameru. Gasi kameru sad, samo, ej. Stvarno, super ti stoji ta haljina. Ugasili smo kameru. Dobro, šta mi radiš? Nije ispričala vic, ali je zapevala na kraj. Guantanamera, parira Guantanamera, Guantanamera.